strastveno maze. Ja nisam čuo, ja sam vidio taj porad pokazao penisino šest za drugarki. Istina, istina. Nije taj, to se vidio, šta to je bilo? Ne, ja nisam čuo, ja sam vidio. Pa ne, ti to svi. To se vidio. Pa ne, ti svi. Nije, normalno da nije. Ja sam vidio svi, ja vidio. Pa ne kaže da to je vidio. Ja sam čula da je Tanja zaljubljena u nekog ovde u kući, ali da krije svoje emocije. Ja sam čula... Toga Dime, viđe vam. Šina, ljudi, ajmo ovako, jedan je zove u peri, zove. Ja sam čula da je Mato međivala Boru. Tišina! Alo! Šta? Tiša, znači, to mi je čao. Tiša, znači, to mi je čao. Tiša, znači, to mi je čao. Ja sam čula i da je Mato ubeđivala cijelu noć Boru da spava sa njima, on nije htio jer nije imao kontakt. Ja sam čula da je zaljubljena, to sam već rekla. Ja sam čula da su Voječ i Sara, čula da su Voječ i Sara imali seksi. Ja vidio kralju. I vidio. Ja sam čula. Ne, sino čak je čula. I vidio. Ja želim. Ajde, daj, Nika, što si ti čula u kući? Ajde, kaži, ukri ti si priteljik tiga, ajde. A ne, ispojno se je. A mi smo imali sinu. Ja sam čula za Dragicu da je se dobro, da bi imala vrlo rado seksa. To je tvoja ekipa. To je tvoja ekipa. Zavske, to je tvoja ekipa. Nema veze, Petro, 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 Petro. Nebitno je to. Pa Petro, Petro. Pa dobro, šta? Pa nebitno je to. Vrati, vađa, taška, vada. Ajde, da nekom ovdje jako smrde noge, da ne znamo ko je ko. Mi imamo slatkiša, imamo šta sad, kao, igramo se da bude interesantno.